Ovo ti izet rekao da tranžiraš i da staviš u friz. Pa jabola nije normalan. E, boga mi sire, morat ćeš. Ako mu se jare janje sa Monska pokvare, ma ima da te zakolje ko zeca. Samo da znaš, sine, ovo meso je čudnovato. Ovo je meni izet jednom u životu dao da probam. Na tom mozgu nema trave, rastu samo neke ljekovite biljke. Ovo meso ne moraš začinjavati, ono je začinjeno već iznutra. E, pa kad ti se tako sviđa, izvoli pa ga ti sredi. Ja? Šta ti je čovječe, pa ja ne znam ni čemu je glava, a ni čemu je guzica. Uz bolje, uz bolje, uz bolje na glava, šta ti bi?